Dobar dan, još jedno izdanje emisije U centru pažnje. Muško-ženske odnosi nisu centralna tema, ali pričat ćemo o tome kako je biti žena u muškom svetu. To je sada jako popularno. Vidjet ćemo do kraja priče kako će to sve izgledati iz vizure jedne preduzetnice. Slađana Šumanac je večera sa mnom. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Slađo, evo da vam čestitam prvo u ime ekipe televizije 5, 27, 27. rođendan Blue Moona, je li tako? Apsolutno, nema ljudi koji ne znaju za Boređincu, Blue Moon i naravno okruženje. I mnogi u prolazu koji krenu na more, krenu noću do vas, pošto imamo tu privilegiju da smo noćima kupovali, dolazeći iz noćnog života, što bi se rekao burek. 1994. godine je počela vaša priča, jako dobra priča, da ne kažemo zanimljiva, je jako kvalitetna i jako realna. Kako je tada bilo? Evo, sada su posljednjih godina jako puno priča o egalu, muško-ženski odnosi, preduzetništvo. Kako je bilo tih godina? Davno je bilo, iskreno rečeno. Stvarno je bilo davno. Te 94. godine ja sam već se bavila privatnim poslom i ja sam 90. godine imala butik Blue Moon. Pa kad su počele sankcije i sve ono što nam se dešavalo na hiperinflaciji, kad više nije moglo da se uvozi roba regularno i normalno, ja sam tada zatvorila taj butik i onda 94. godine kad se ono malo stabilizovalo, posle hiperinflacije sam otvorila buregdžinicu, računajući na to da je to nešto što ima, da kažem, široku ciljnu grupu. Da. Znači, od godine do 101. godine mogu svi da jedu burek, to je klijentela, znači, koja je, da kažem, neka ciljna grupa. Pritom, za sve ono što mi je bilo potrebno od sirovina, od svega, sve sam tu imala. Nisam morala da putujem, s obzirom na okolnosti u kojima sam ja živela, da sam ostala mlada udovica i da sam imala dvoje male dece. Tako da sam negde gledala da to bude nekakav posao koji će me držati uz njih, da ne moram mnogo da odsustujem, da putujem i tako. Naravno, imala sam tada i veliku podršku svoje porodice, moje majke i oca, moje pokojne sestre i da njih nije bilo, ne bih mogla da se posvetim tome. I sad, shodno tome, cela ta priča o muško-ženskim odnosima i biti žena u biznisu, to kod nas već dugo egzistira i uvek više... Mnogo se priča o tome. Mnogo se priča o tome, a u suštini mala je i dalje pomoć države za ženu u biznisu. Imate neke, prosto tehničke neke stvari imate. Od bolovanja žene, preduzetnice, na jedan drugačiji način ostvaruju bolovanje. Ja nisam imala priliku da koristim, jer sam to ranije. Da, ali vidim sad po onome što čitam da je to, nije njima uskraćeno bolovanje, ali je to teži postupak, mnogo komplikovanije za ostvariti. Zatim imate radna vremena, vrtića, da li privatnih, da li državnih, privatni se možda i prilagođavaju, državni možda malo manje. Neko ne može da odredi radno vreme samo do 5. Jer u privatnom poslu vi nemate, radim od 7 do 15. 0,24, otprilike tako. 0,24. Kad ne radite, onda mislite. A kad mislite, onda opet radite. I to je prosto, mislim da nikad nisu stvoreni neki... Pravi uslovi, da? Jeste, pravi, ravnopravni uslovi, prosto možda i biološki mi ne možemo da ostvarimo to, jer koliko god da ste na poslu uposleni ili ste preduzetnice ili ste negde zaposleni, kod kuće vas ipak čekaju one neke obaveze koje mi tradicionalno imamo u kući, a to je kuvanje, spremanje, raspremanje i morate biti i roditelj, i kuvar, i vaspitač, i učitelj detetu i sve, tako da teško je, to je vrlo teško uskladiti i onaj ko se odluči za privatni biznis, odnosno žena koja se odluči za privatni biznis, mora da bude spremna stvarno na mnogo, mnogo... Odricanje, je li tako? Mora, prosto mora. Prosto mora. Mnogo odricanja, mnogo napora, znači nema odmora,
nije ta priča uopšte laka. Morate da imate... Da, vi nemate prosto državne praznike, vi radite non stop. Mi radimo konkretno kod nas, se radi non stop, mi našu radnju, da kažem, ne zatvaramo. To, eto, za 31. decembar, ne znam, zatvorimo, za Uskrs. Da, to je ono što... I to, jeste, Božić, eto, te dane, na primjer, ne radimo, ovako radimo non stop, jer mi u to vreme imamo i posla. To je nekako tako ono što ste rekli malo pre. Mi smo na turističkom putu. Jeste, zaista dosta ljudi. Imali sam priliku da vidimo ljude koji dolaze sa strane, prolaze kroz Užice, da je već prepoznatljivo jako Blue Moon. E sada, tajna ta, mislim, nije tajna, to je jedan velika odgovornost, a danas je biti odgovoran premija, to se slažete, da 27 godina, to je taj burek, mislim, sad ne bih da pravim reklamu, ali to je to. Taj ukus i miris se nikada ne menjaju. Pretpostavljam da ste možda i promenili radnike, naravno, za te godine. Što je to što nas osvaja prosto? Imate priliku, imala sam priliku, odem u Buregžincu, Brzinski, gde mi je najbliže, moram da kupim, da jedem, ali što je to što ste vi uspjeli da održite 27 godina? Znate, ima neko pravilo, svi krenu da rade fantastično i kvalitetno na početku i misli se o kvalitetu, kasnije se samo misli o novcima, jel? Da, da. To je, tu i jeste kvaka, ne možete uvek zaraditi, nekad ćete izgubiti, ali se kvalitet je jedino što može da održi posao. Znači, po svaku cenu, i po nižu cenu, i po višu cenu, cenu morate da platite. E sad, nekad ćete zarađivati više, nekad manje, ali kvalitet ne smete izgubiti, jer zašto biste vi došli kod mene? Što sam vam ja simpatična, ili ne znam što vam je radnja, što bi rekli pod nogu, pa tu prolazite... To ćete da uradite jednom, dva puta, tri puta. Kao što znaš šta, to nije to. Ja za svoje pare hoću da dobijem najbolje. Ja kao vlasnik radnje ne želim vama da dam da pojedete nešto što ni sama nikada ne bih pojela. Znači, ono što jedu moje mušterije, moji kupci u radnji, to isto je ono što mi jedemo u našoj kući. Jer ja, ako mi se jede burek, ja kažem, znaš šta, molim te i izmeri mi dole tri puta po 200 grama bureka sa mesom. I to je taj burek koji je isti, koji... jedu i kupci, ja ništa različito ne jedem. Znači, mislim da je kvalitet... Da je tu tajna, kvalitet je broj jedan. To je, mislim, i tajna, i istina, i sve tu nema ništa. Mi imamo jednog pekara koji je od početka tu, on i dan danas još uvek radi. Bio nam je godinama još jedan koji je otišao, Radivoje, koji je otišao u penziju. Tako da... Burek je, da kažem, najviše njegov segment od ovog majstora koji još uvek radi i nadam se da će još uvek raditi. Od njega i moj sin naučio da radi, jeste. Imamo još neke povremene majstore koji su radili pa su otišli, neki su se ponovo vratili i tako, ali hoću da kažem da je to jedna ipak uhodana ekipa. Žene koje pripremaju filove su tu već skoro 20 godina, tako da... Da, negdje je proverena ekipa koja vas prati. Dobavljači su nam... I vi njih i oni vas, jel tako? Dobavljači su nam isti godinama, znači znaju tačno kakav kvalitet mesa, kakav krompir, kakav luk, to je ono što mi možemo. Mada je ovo tržište vrlo nezahvalno za održavanje kvaliteta, zato što su... česte turbulencije na tržištu, ili u cenama, ili u kvalitetu, onda mi smo mnogo vezani i za vremenske uslove, da li će biti dobra žetva, pa da li će biti dobra, odnosno setva, pa žetva, da li će biti dobra pšenica. Imali smo godine kad smo se strašno mučili, recimo sa brašnom, koje je bilo neodgovarajuće kvalitete, koje ničim ne može da se popravi. U našem proizvodu nema aditiva u smislu da ih mi ubacujemo, znači da ih stavljamo da bismo poboljšali kvalitet i mi ne... Ono što imamo od sirovine, to je to. Ako je višnja, to je višnja, ako je šljiva, to je šljiva. Brašno, meso, luk, krompir, to su... Koje to palete, koliko proizvoda, koliko različitih? Imamo 17. 17 proizvoda. Ima tu i varijacija, da kažem, mala, velika pita, zamrznuta pita, ne znam ovo ono, ali u suštini imamo taj mrsni i posni program. Tako da je catering tu i otako. I catering je tu, time se čerka malo više bavi. Catering za sve ovako, neke fine događaje i to. Tako da i ušli smo u program zamrznutog.
zamrznutih pita, to radimo distribuciju sada u Beogradu, najviše mislim u Beogradu, u ovim delikatesnim radnjama koje su obe, da kažem, užičkog nekog porekla, Zlatiborski duh i raj, to je onaj čuveni, što ga zovu Zlatiborac u Beogradu, i Suvati, i tako da ovaj, kod njih dosta prodajemo te pite i lepo idu. Ovde nešto prodajemo na Zlatiboru, nešto ovde u Užicu, u našim lokalnim marketima, tako da smo zadovoljni. To je, da kažem... Koliko ste vi lično zadovoljni? Evo, 27 godina napornog rada, samo buređinci, da ne računamo neke druge poslove. To ono lično zadovoljstvo, jeste vi zadovoljni, jeste dali sve od sebe, da ste vrlo odgovorna osoba, što je veoma bitno, i da prosto možete svakoga da pogledate u oči, da se ne bavite prevarama i tako dalje. Znači, jedna odgovorna, sasvim odgovorna žena. Koliko ste vi zadovoljni vašim uspesima? Koliko ste istraživali sve te kroz posao svoje motive? Smišljali nešto novo? Kako to? Mislim, tu je veoma bitan marketing. Znate, radite proizvodnju, pa radite marketing, pa onda prodaje, već sada se to proširilo i van Užica. Kako to izgleda? Ja sam zadovoljna u smislu, prvo što sam opstala, jer kad radite na jedan, da kažem, jedan isti proizvod, ali je to sad paleta od 10 proizvoda, ali to su pite, bureci i lepinje, i nalazite se na jednoj lokaciji. Znači, vi ste svaki dan izloženi ocenjivanju određenog broja ljudi, pošto je Užice grad toliki koliki je. Znači, nema laži, nema prevare, ti ljudi će doći danas, pa će doći za dva dana, pa će doći za dva dana, pa će... Znači, nemamo nekih ljudi mnogo sa strane, sem u toj turističkoj sezoni. I sad, znači, ako smo mi opstali 27 godina, znači da smo u tom smislu ispunili ono što sam ja želela, a to je da budem uspešna u svom poslu. Znači, kao što ja uspeh upravo merim... Uspeh vam je u poslu kao ono kad kažu šta je dobar vozač. Dobar vozač je onaj koji možda vozi dugo istim tempom. To je dobar vozač. E, tako je i ovdje. Znači, jako lepo poređenje, komparacija. Nije mera neki novac, da li ste zaradili ovaj auto ili onaj auto, ovoliko nekretnina ili onoliko nekretnina. To su stvari koje su u mom ličnom životu nekako sporedne. Za mene je... Nekako to da si uspešan, da opstaješ, da se nalaziš, da kažem, ne kažem da sam najbolja, ali među najboljima, da sam u vrhu onoga što radim. Lična satisfakcija. Lična satisfakcija, da uvek ponešto novo izbacimo, da se taj posao unapređuje, ne nešto previše brzo. Evo sad smo recimo izbacili jedan lep proizvod koji smo nekada ranije pokušali, pa nije bio momenat. Sad imamo taj burek šunka i kačkavalj koji smo nazvali šik, i on je stvarno šik, je postao šik, tako ljudi su lepo odgovorili na taj proizvod. To recimo, ja to doživljam i kao jednu vrstu zabave. Ajmo sad, kako ćemo da ga prodajemo? Da, ti eksperimenti, da bude zanimljivo. Kako ćemo da ga reklamiramo, kako ćemo da, ajmo da probamo koju ćemo sirovinu, da li ovaj sir, da li... Tako da, mislim, ima tu, da kažem, izazova onako drugih koji su nemerljivi u materijalnom smislu. Eto, mene to negde goni da čovjek ima uspeh iza onoga što radi. Posebno mi je drago što su moja deca tu u tom poslu i... Kao porodičama na fakture, ali tako, jako je lepo, tada su to lepi uslovi. Malo je opasno, malo je rizično, svi ste vezani za jedan isti posao, i to ono što kažu, kad štediš pare, nemoj da štediš sve u parama, nešto malo u nekretninama, nešto u zlatu. Tako je i sa poslom, mi smo svi u jednom poslu. Zavisite od toga, zavisite od tog posla i... To je onako nešto što stalno stvara jednu vrstu pritajenog stresa, kako će to da funkcioniše, a s druge strane i dobar gonič, dobar motiv, jer znate da to mora da funkcioniše, da treba da funkcioniše kako treba. Ja verujem da tako funkcionišete i sa zaposlenima. Prosto vi ste porodica jedna, tu ste svi, radite, koliko vas?
Pa, već... Nas sada ima 18. 18-20 ljudi. Jeste. E sada, treba biti sa tim ljudima i autoritativan i prijatelj i podeliti sve njihove radosti i neskode i neprijatnosti. Kako to funkcioniše? Prosto imate, evo, Burečija kod vas 27 pa godina. Evo, to je, on je deo porodice. Koji su od početka baš ovaj Burekđija, još dve žene u prvoj smeni, one su isto od samog početka, dve žene u prodaji, one su od samog početka. Ovi ostali su, pa skoro su svi preko 20 godina, možda troje, četvoro, da je ono, da kažem, sa manje od 20 godina. Da nisu zadovoljni, otišli bi davno, pa, da? Verovatno, da. Pretpostavljam, ovaj, mi smo sad bili prinuđeni u koroni da zatvorimo tamo, da smanjimo, da kažem, obim posla, odnosno da smanjimo mi ovaj broj objekata jer se smanjio obim posla u ulici Nikole Pašića. Tu sam, nažalost, morala da... Da, prosto su tako, živimo ove dve godine u nekom drugom sistemu. Eto, da kažem, žao mi je što dugo sam se ja opirala, ta radnja je pokazivala tendenciju da je trebalo i ranije da se zatvori, ali ja se dugo tome i opirala, pokušavajući negde ipak da sačuvam i te ljude i ajde, tu su tolike godine i sve to, ali mislim prosto kad finansijski vidite da to nešto ne ide, onda bolje seći. Da, korona je to možda samo ogolela. Ovaj, da, kao i mnoge druge. Jeste, mnoge druge. Malo više. Da. Tako da, ovaj, u suštini, mislim da je to jako bitno za zaposlene. Uvek se govorilo, i uvek se o tome govorilo, da su radnici, da su ljudi u suštini firma. I to je, sad se na kraju pokazalo. Nekad je bilo mnogo nezaposlenih i mnogo ljudi koji su tražili posao, sad ih je vrlo malo. Sad se vrlo teško nalaze radnici i sad se pokazalo da ulaganje u ljude, u ljudski resurs je uvek na isplativ. Dug rok isplativo. A ono što ljudima treba u jednoj firmi nije samo taj lični dohodak. Treba im ljudski odnos, treba im jedno poštovanje, treba im jedno izlaženje u susret. Ja sam možda starog kova, ovaj, gde nekad mi neko kaže ti si mnogo popustljiva prema radnicima, nije dobro da te radnici vole, ne znam, ja volim da me vole, pa da, da volim jako lepo. Šta mislim? Naravno. Sve znamo, mnogi su... Gde je ljubav, tu je i poštovanje. Jeste, oni su došli, mnogi su tu došli sa 18, 19, 20 godina posle srednje škole. Neki su tu upoznali svoje buduće partnere i tu su se rađala deca, evo sad su to deca koje završavaju fakultete. Mislim, to je sve, što kažu, bili smo na svadbama, na rođendanima, na krštenjima, sad opet idemo po svadbama u drugom krugu i za mene je to isto deo onog uspeha o kome mogu da govorim kao o uspehu održanja na tržištu. Evo, vi ste hrabra žena, kažu da su hrabri oni koji dožive da ostvare svoj san i nije bilo lako tada krenuti. Kada pričamo o preduzetništvu uopšte, sada je bitno da u parlamentu, ne znam, u gradovima, u opštinama bude dosta žena, da žene budu direktorice, da žene budu načelnice. I to je se nekako ostalo još uvek meni na papiru dosta, mada verovatno imate i granice koje se pomeraju. Imate li vi priliku, recimo, kada se forsira, puno je seminara, puno je edukacija o ženama kao preduzetnicama, imate li priliku da učestvujete, recimo, na takvim seminarima i da izložite neko svoje iskustvo? I šta na kraju? Kako vi to vidite? Meni to ovako zanimljiva tema. Ja sam, pošto sam eto rano krenula sa preduzetništvom, upravo u tih godina kad je ta tema tek se otvarala, bila sam vrlo često pozivana na te razne skupove edukacije, žensko preduzetništvo, da bih posle ne znam koliko tih edukacija u stvari shvatila da kažem, jedna ista ekipa žena nama drži predavanja, nas tapše po ramenima, samo vi gurajte, drage naše, mi ćemo da vas edukujemo, a vi ajte samo. I u suštini od svega, od cele te nekako priče i te priče o rodnoj ravnopravnosti i ravnopravnosti žena i emancipaciji žena, ja sam uvek tu imala opasku jednu, ne emancipacija žena, žene uopšte nisu ne emancipovane. Naravno. Ovde je bila potrebna emancipacija društva u odnosu
na žensko pitanje u odnosu na to, na onu žensku ravnopravnost o kojoj smo pričali, da koliko god da radite na svom radnom mestu, još imate 8 sati kućnog rada koje vam niko ne računa. E, u tom smislu je bila potrebna emancipacija društva, a ne emancipacija žena, a prosto nekad imam utisak da se tu namerno negde menjale i zamenjivale nekakve teze da malo ljudima i ogade celo šta hoće sad ove žene i to. Da, feministkinje i tako dalje. To se sve negde podvelo pod jedan isti i da suštinski problem nije dotaknut na način na koji je, na koji je to trebalo. Sad ne mogu da kažem, ima poslednjih godina zaista tih programa podrške za žensko preduzetništvo koji su, da kažem, subvencionisani, na neki način državna pomoć i sa malim kamatnim stopama i povoljniji dosta nego to su programi gde država praktično i neke međunarodne organizacije i fondovi Evropske unije idu zajedno, nastupaju i omogućavaju za počinjanje ili za obnavljanje opreme. Da, ili... sad ima tih subvencija, čak i žena koje su svoja poljoprivredna gazdinstva imaju i tako tih verovatno olakšica. Ali evo kada kažemo, zanimljivo je da su uvijek pojavljivali te iste žene koje su vas edukovali. Ne znam da li su, nisu, ne znam da li možete pomoći, one su bile verovatno sve vreme na budžetu države i radile su, imale svoje poslove, svoje novce i možda i meni isto ovako iz fotelje lako da podržim nekoga tamo. Pa, to kažem, nisu, da pojednostavimo, vrlo su nama lako preporučivale da budemo jake, da izdržimo u tom preduzetništvu, da ono, ali se ni slabo koja od njih usudila da ona krene, u krajnjem one su to svoje neko angažovanje pretvorile u neke konsultantske firme koje su nastavile da pričaju tu priču i dalje o tom preduzetništvu. Mene su posle i prestali već da pozivaju na te skupove. Zbog emancipacije društva, pretpostavljam. Jer ja sam stvarno i dan danas kažem, društvo mora da se emancipuje, žene su emancipovane. Moja baba je rođena 1899. godine, ona je ostala udovica sa 7 ćerki i sa svojom svekrvom i ona je uspela da iškoluje sve svoje ćerke i da sama bila je jako u nemilosti tadašnje komunističke vlasti. Ona je sve to uspela i ja ne mogu za nju da kažem da ona nije bila, ona je bila vrlo emancipovana žena. Više nego mnoge sada. Koja je bila nepismena, koja je dala da se školuju njena deca, da završe osnovne, srednje škole, sve su posle bile zaposlene, moje tetke. Tako da, mislim, o emancipaciji te vrste mi ne treba da pričamo. Mi treba pričamo, a njoj su se čudili zašto je dala decu, žensku decu u školu. E, to je emancipacija društva. Društvo je nemancipovano. Tih godina, 1900 i neke godine. I mislim da u tom smislu smo mi ostali neemancipovani. Da, i ja se slažem. Samo to su uvijek zanimljive teme. Možda se otvori prosto tako tema i da se priča iz emisije u emisiju. A ono što je, pomenuli ste da je vrlo teško naći radnika, jer zanatstvo postaje deficit. Prosto svi bi da budu menadžeri, svi bi da završe fakultete i tako dalje, nemam ništa protiv, ali koliko ljudi ulažu, koliko deca sada zajedno sa svojim roditeljima se odluče da budu dobre zanatlije. Mislim da je to onako, svaki zanat je zlata vredan. Kada imate jako veliku dnevnicu, mnogi napuštaju javna preduzeća, neke društvene firme, idu da rade za 50-60 evra dnevno. Da, da. Pa vrlo je teško naći ne samo zanatlije, nego... vrlo je teško naći i prodavca, jer sad pitanje je, hoćete li prodavca koji će samo da stoji za tezgom ili ćete trgovca koji će da ume da proda. Znači, sve ima, da kažem, svoju, onu, na svaki posao ima svoju neku nadogradnju. A što se zanatlija tiče, što se tiče pekara, kuvara, buregđe, u mom poslu govorim, slastičara, konobara, to je, znači, sve... To je sve deficitarno, jer vi nemate više tih profesionalaca. Ja ne znam, možda sad deca, vidim da se dosta opredeljuju za kuvarski posao, za buregđiski se slabo opredeljuju. Evo, moj sin je naučio to i posle, ovako, potpuno se učio druge neke stvari u životu. On je to naučio, to je posao koji... Posle koga sam ja rekla, znaš šta, sad sam mirna, sad znam da nećeš nikada biti gladan. Da, da. Kad znaš da praviš burek. Ali zaista mislim da je taj zanat, ne ovaj burekđijski samo, nego zanat je zlatan. Jer postoji nešto što ne može da zameni ljudske ruke.
Može mašina da napravi kor, može mašina da napravi milion drug, može i da malteriše zid i sve, ali negde bez ljudskih ruku... To ništa nije kako treba, je li tako? Nije baš sve isto. Pa da, kada kući napravite pitu, razvijate i kupite koru, to su dve različite ukusa. Da bi mašina nešto razvlačila u stotinama metara, ona mora da dobije određenu vrstu supstance koja je neka vrsta aditiva, koja mora da pravi tu glatkoću, elastičnost i sve to. Pekar radi ono što radimo mi kući kad... razvlačimo pitu, ono što ja kažem kad trčimo oko stola. Eto. Tako da mislim da onda, mislim da i roditelji da kažem daju sebi više za pravo nego što bi trebalo, uključujući i mene, koja sam isto tako mislila da ja znam šta je dobro za budućnost, međutim budućnost toliko brzo ide da mi uopšte ne možemo da shvatimo šta je to što će sutra biti potrebno. Tako da negde možda treba prepustiti decu da oni sami istražuju i biraju, nego što ja, verujte mi, sad imam utisak da nisam sposobna nikome da savjetujem šta bi trebalo da radi u životu, zaista. Mislim, šta je to što će sutra biti? Da, mi ne znamo šta će biti. Trenutno su informacijne tehnologije. Kažu da će po 60-70 novih zanimanja nastajati godišnje, da će se mnoga zanimanja ukinuti, da više neće postojati. I zaista, vi kad pogledate zadnjih 20 godina, kako je vreme se ubrzalo i ubrzala tehnologija i sve prosto je nemoguće. Ali u svakom slučaju mislim da sve što čovek zna da napravi svojim rukama, da će imati sve bolju i bolju cenu. Da, i neku sigurnost. Sigurnost u životu. Evo, pri kraju razgovora htjela sam da vas pitam, pekara je nešto što ljudi očekuju da svi mogu da zarade vrlo brzo novac. Masovno su se otvarale jedno vreme i tom brzinom zatvarale. Prosto ljudi misle, to je ono, ad hoc, otvorim, uzem novac pa ću preći možda neku drugu branšu, neki drugi posao. I sami smo svedoci na svakom ćošku pekarica, posle toga, posle 2-3 meseca je nema. I to ono, misleće brzinski zaradimo novac, misleće što prodamo, što više, bez kvaliteta i treće, možda neka neodgovornost. Mlad sve to radi onako. Brzinski, ovako kaže moja drugarica, ti si kriva što su se otvorile ovolike pekare u gradu. U jednom momentu ja se žalim, a ona meni daje odgovor, ja kažem, a zašto? Pa eto, kaže, ja sam stvarno imala običaj jedno vreme da na trgu negde stalno svratimo, popijemo kafu i tako. I kaže, pa eto, tebe ljudi vide kako ti sediš, piješ kafu i kažu, baš je lepo ovo držati ovu pekaru, vidi, ona svaki dan pije kafu, a ne znaju da tamo stoji mašinerija od 20 i nešto ljudi koja radi. To je... što bi rekli, krvav posao. Pekara je krvav posao. Pekara, mesara, trgovina, kafana, to su poslovi u kojima radite sa ljudima, u kojima svaki dan isti i svaki dan različit. Znači, zavisite od mnogo ljudi, zavisite od dobavljača, radite dosta robe za nepoznatog kupca. Mi moramo prvo da ispečemo burek, pa da čekamo kupca da dođe. Onaj drugi tamo što radi peciva, on ispeče peciva pa čeka kupca da dođe. Da li će kupac da dođe ili neće, da li će on ta peciva posle da baci ili šta će da uradi sa njima, neće. Mnogo ima nepoznanica koje se običnim okom ne vide, a ljudi olako to, kaže, super, ubija od posla, vidi kakva je gužba. Jeste, svi moramo, to je ono kao, svi moramo da jedemo. Svi moramo da jedemo i to sve. Vrlo prosto, mislim, kad čovek uđe ozbiljno u nekakav posao, prvo zna da mora da uloži neke pare, onda mora da stavi na papir, da kaže, čekaj, grad Užice ima 60.000 stanovnika, sam grad. Imamo stotinak, 110, 120, koje kakvih brzih hrana, pekara, ovoga, onoga. Znači, koliko je to ljudi po jednoj pekari? Pa od tih toliko ljudi, koliko će dnevno da jede uopšte napolje? Da, koliko se njih nikada nije koristio? Pa koliko ljudi, lepo objavi Zavod za statistiku, da ne znam, da građanin prosečno dnevno može da potroši, ne znam, 250 dinara, na primjer. Pa da li će tih 250 da potroši u mojoj ili u 110 drugih nekih pekara i tako? Ma tu, što rekli... Da, ispitivanje tržišta. Ispitivanje tržišta, međutim, ljudi dovoljno da vide ogroman red, pa ga vide u 9 ujutru, a ne vide da u 4 popodne nema nikoga, na primjer, i da do uveče nema nikoga. I onda se lako odlučuju da krenu u te poslove.
E tu država, recimo, nema nikakvu vrstu intervencije. To na zapadu postoji. Sad, da li je to kod nas izvodljivo, s obzirom da mi smo ovako dosta labavi, da kažem, u primjeri nekih stvari. Na zapadu se zna, možete da otvorite u jednom kvartu jednu pekaru, jednu poslastičaru, jednu kafanu. Pa znači, na taj broj stanovnika se preračuna i dovoljno je toliko. Da ne bismo pravili dužnike od onih koji ulete u posao, zaduže se, uzmu kredit, otvore, rade dva meseca, naprave dugove i izađu dužni. To bi bio jedan savjet svima onima koji razmišljaju o tome da otvore pekaru. Znate, vode se svi ono mišlju, moramo jesti, ne moramo se obući, moramo jesti, ali to zahteva čoveka. Čoveka 24 sata, bukvalno. To je jedan posao, ne samo kada vaša radnja radi 0 do 24, nego i vi. Jer mislite prvenstveno o zdravlju svih nas. I tu je negde možda najveća odgovornost. Neke tamo krpice možemo da zamenimo, da vratimo, zdravlje ne možemo da popravimo. I to je možda broj jedan briga o stanovništvu, o komitentima, o kupcima. Briga pre svega da su proizvodi zdravstveno ispravni, a drugo, vi tu uvek imate neki subjektivni osjećaj. Koliko vam se puta desilo da vi lično nešto napravite i kažete, psihi, ovo mi nešto i nije ispalo, Bog zna. Da. A onaj drugi koji jede sa vama kaže, što, baš je super. Da. Nešto nekad zavisi i od ličnog nekog raspoloženja. Znači, stalno ste podložili nekom ocenjivanju. Da, i stalno čekate neke kritike, bile one pozitivne ili negativne. E sad ja kažem, ja zaista sam otvorena za sve. Jako mi prija kad me hvale, a vrlo mi koristi kad me kude, kad mi direktno, kad me zovnu i kažu, ja znam šta, nije mi se svidalo ovo, nije mi se svidalo ovo. To mi jako koristi i ja potpuno sa istim zadovoljstvom to primim, kao i što primim pohvalu, zato što je to hvala onome ko mi ukaže na problem. Bez iole sujete, to je najbitnije. Sujete nema u poslu, znate, morate. Ne može, mislim, to je. A ono što bih ja savjetovala svakome ko hoće da krene u neki kakav privatni posao, to je da ne otvara nešto čega ima 100, čega ima 50, čega ima 30. Otvori nešto čega nema, nešto. Kaže, sve je već otvoreno. Nije sve otvoreno. Ili bar otvori nešto na drugi način. Kaže, nemamo mi šta mnogo toga da izmislimo. Ali stare stvari možemo da radimo na novi način. Ja sam to tako uradila sa mojom burekđenicom 1994. godine. Nisam ja izmislila ni burekđenicu, ni burek, ni ništa. Ja sam samo promenila sistem rada, uvela 24 sata, dala neko ime koje, kao, što Blue Moon, burekđenica, čuješ? Rekao, što treba da bude sad, ne znam, prijatno ili ukusno ili ne znam ovako ili onako. Neki novi sistem smo, eto, primenili, malo smo drugačije opremili objekte, nismo. Da, modernizovano, lepo, prijatno, ugodno. Zoran Modli nam snimao tu prvu reklamu nekakvu. Da, sećam se. Jeste, to je, da kažem. Da, to su ti detalji o kojima treba razmišljati, zato pamet u glavu svima koji kreću neki biznis, bio to muškarci ili žene. Slađe, sa vama je zadovoljstvo pričati, prenosite i ta nova iskustva, prosto se žene iz marketinga, moram da priznam, i želim vam puno, puno, mnogo godina rada, tek je 27, idete u nove pobede. Da, tek, hvala vam. I vidimo se nekom drugom prilikom i puno sreće u radu i u životu. Hvala na pozivu i vama sve najbolje i da opstajete i vi u ovim teškim vremenima. Ti smo godine i mi smo 94. počeli da radimo. E pa to je to. Hvala još jednom. Hvala i vama. Neki stariji i vispreniji ljudi su rekli da na mladima svet ostaje. Ja bih dodala da dobar početak je pola posla, jer ova priča ima svoj početak i ima svoj dobar kraj koji je zapravo još jedan nastavak priče vezan za mladu populaciju u gradu Užicu. S tim u vezi večera su moji gosti Marija Maričić, koordinatorka Kancelarije za mlade u Užicu. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. I Dimitrije Stojmenov, organizator, graditelj, šta sve, ima puno poslova, otvaraju se poslovi u budućnosti, jel tako? Tako je. Dobroveče i vama. Dobroveče. Dobar provod za ovu priču danas u 11 časova. Završen je otvoren skate park. Zapravo, šta to znači Užičanima, koliko je tu truda trebalo, koliko novaca, hvala Bogu, imali ste podršku resornog ministarstva za omladinu i sport, koliko ste se uložili svog truda i rada, kakav je to sizifovski posao i je možda manje težak?
nego što ja malo preuveličam, je li tako? Ovako, ali pa znači, što se tiče ovaj sizifovskog posla, o tome može ovaj više da priča kolega. Jeste, on je bio tu da ovaj godinama radi taj teži deo, ali to ja uvek kažem, ako imate sreće sa nečim, onda imate i ako vas hoće. Upravo je to onaj moment gde smo došli na ideju, ne mi prvi kao grad ili kao kancelarija, već je on to radio godinama, da na tom konkursu učestvujemo kao lokalna samouprava, znači Ministarstvo omladine i sporta, da konkurišemo kod njih i da projekat za koji ćemo konkurisati ove godine bude skate park. Smatrali smo da gradu treba nešto novo, da je to inovativna ideja, da u Srbiji nema toliko skate parkova i da ćemo obradovati naše mlade sugrađane. Međutim, nismo očekivali da će se obradovati baš toliko, tako da su reakcije sjajne, da ono što je dato novca, grad je učestvovao sa 1,5 milion dinara, Ministarstvo omladine i sporta sa 3 miliona, je možda mnogo kada pričamo o tim ciframa, ali nije mnogo ukoliko biste videli samo kakve su reakcije dece osnovnoškolskog uzrasta, srednjoškolaca, tako da baš mi je drago da smo studenata, mnogo mi je drago da smo uspeli da izvedemo do kraja taj projekat. E sad, ostalo je još nekih radova, prilaz je ostao da se uradi ovih dana. Danas je otvoren skate park, iako se on koristi i prethodnih dana, deca dolaze. Ono što će biti najavljeno jeste za subotu i nedelju. Ćemo imati jedan opšti čas korišćenja skate parka. Znači edukacija. Tako je. Smatram da smo svi odgovorni vezano za javnu površinu. Mislim, prvenstveno kada pričamo o tome, svako je odgovoran i za sebe. Moramo da vodimo računa. Jer kad pomenete skate park, svi misle da se tu dešavaju sad neki ozbiljni lomovi. Nije isključeno, ali evo Dimitrije malo više zna o tome, pa će nam i on reći nešto. Smatram da treba da organizujemo razne tribine, da obezbedimo besplatne časove za naše sugrađane, za početak. Da ih uvedemo na pravi način, da ih uvedemo u priču skate parka i da ga koristimo onako kako treba i da svi budemo zadovoljni. Da, to su ti trenuci uživanja, ali svakako moramo biti spremni. Bukvalno, u pravu ste kada kažete to, svako pomisli na te vratolomije, jel' tako? Ali evo, Dimitrije će objasniti, nije to toliko... Zato što se bavi time, zato što je već, jel' tako, koliko godina skater? Pa ima nekih 15 godina sa nekim usponima i padovima koje nosi mala sredina, ali evo, tu smo danas, posle nekih 15 godina. I eto, imamo tu sreću da kažemo da smo uspjeli skate park da izgradimo do kraja i da je on od svog početka, znači dizajniranja, projektovanja finih i grubih radova, uzeo svoju finalnu formu i mi smo stvarno zadovoljni. Sad, neki kažu, jedan deo je posla lak, jedan težak, jeli. Ja bih rekao da je i Marija odradila svoju količinu tog teškog posla i nama popločala put da se onda mi bavimo našim delom. I da, nije bilo lako, rokovi nisu bili najduži, da kažem, ali mi smo uspjeli za nekih mjesec i pol dana da sve to privedemo kraju. I eto, rezultat je gomila poruka u inboxima i u telefonu ljudi iz cele države koji hoće da dođu i da ga probaju. Da, evo, dobili ste tu mogućnost. Evo, mi ćemo kasnije, ili tako, da najavimo taj vikend. Da. Prosto kada ste mi rekli, evo, nekako generalno pričamo o tome da mlad čovjek je čovjek do 30 godina, ili tako? To je da ga smatraju, to je onaj prvi posao, prva šansa, prva plata. Jako je lepo da Užice bude, Užice jeste centar i zdravstva i školstva i tako dalje, kao centar regiona, da bude što više mladih, evo prilike da ste se vi vratili, je tako, studirali i vratili se u grad, imate neke dobre planove. Koliko mogućnosti možemo da pružimo da taj život mladima bude dosta sadržajniji, dosta bogatiji u bilo kojoj sferi, što se tiče sporta, što se tiče kulture, što se tiče informisa,
informisanja, medija, radionica, edukacija. Znači, prosto imamo tu paletu dobrih predloga. Pomenuli ste da sadržaj, to su u stvari propratni sadržaj. Da bi neko bio i žive u ovom gradu, prvenstveno pričamo o poslovima. Da, to pričamo je jedan, posto, to je sve ljude u principu, da. Ali to je jako ozbiljno pitanje i ja mogu da pričam o sadržajima koji su mimo, mogu da pričam o mladim preduzetnicima koji imaju načine i postoje šanse i koji kroz rad kancelarije, kao što imamo primjer dva mlada momka koji su otvorili svoju brzu hranu koje rade jako dobro, i došli su u kancelariju, oni su mladi preduzetnici, imaju 19 godina i sjajno je zato što oni imaju taj entuzijazam, imaju želju, imaju volju, samo treba naći načina da do njih dopre ta informacija gde, kako, na koji način. To je jedna vrsta konsultinga, da im neko pomogne da oni dobiju ono osnovno da bi mogli da se iskažu, da rade i da zarade kroz ono što najbolje znaju, zašto su učili škole, zašto su bili na praksama. Tako da, kada pričamo o mladim preduzetnicima, imat ćemo jednu radionicu koja je trebalo bi da počne narednih mesečak dana. To je projekat sa GIZ-om koji radimo i bit će, možda malo diskriminacija, to su uglavnom šminkerke, ne muških. Biće uključene devojke koje su u srednjoj školi, koje su završile recimo srednju školu ili neki fakultet, zanima ih šminkanje, zanima ih posao kozmetičara, imaće edukatora, nekoga ko će im držati obuke. Biće 10 devojaka u prvih 2 mjeseca, pa posle drugih 2 mjeseca još 10 devojaka. Na kraju te obuke koje prođu, imaće neki start-up koji će dobiti u vrednosti od 150 eura šminke, koja je kvalitetnija, da mogu, na primjer, neko ko studira, da od kuće šminka, da radi, da šminka drugarice, da zaradi neki džeparac. Da, to je jako lepa ideja. Tako. U stvari, u biti najvažnija informacija. Tako kada to je i najskuplja informacija. To su i tako skupe informacije, a opet jednostavne, je li tako? Dolaze, prvo zatraže informacije, pa onda apliciraju, pa onda odrade svoj deo posla, verovatno kasnije. Nije to najlakše, nije to. Moramo da shvatimo da mladi ljudi, njima su informacije dostupne na internetu, na mrežama, TikTok, to je brzina svetlosti, oni samo scrolluju telefon i vide sve, njima 2 sekunde treba da vide. Da, informacija bogatstvo. Informacija jeste, moramo da dopremo i na način na kojim prezentujemo i želimo da ih uputimo. Da, ta dvosmerna komunikacija, tako, je li tako? Tako je. Potrebno je da imaju informaciju, da imaju volju, da imaju želju. Da iskoriste, da tu, iskoriste priliku. Tu priliku, ali im treba pomoć u svemu tome. Jer ta energija koju oni imaju mladi, to je sjajno. I od toga može stvarno da se napravi nešto. Druge radionice koje ćemo raditi, to smo počeli, najavili smo juče. Prva je, će biti ove nedelje, tu je već popunjena grupa dece, radimo besplatnu likovnu radionicu za decu uzrasta od predškolskog do 5. razreda, kako oni vide sebe, na koji način će izraziti to na papiru, pričamo malo o dečijim pravima, o tome da li sva deca imaju istu mogućnost, isti početak. Da li je svima nešto dostupno i moguće da shvate da imaju empatije za druge. Biće i muzička radionica, radit ćemo kostime, pravit ćemo, imat ćemo kulinarske radionice, pravit ćemo kolačiće pred Novu godinu, kitit ćemo prostor omladinskog kluba, tako da je u planu da imamo dosta radionica, radit ćemo i novinarske radionice za srednjoškolce i za studente, radionice javnog nastupa. Da, sve je tako kreativno da, i lepo. Jeste, tako da čak se razvija i njihova mašta, talenat. Tako da ćemo uključiti i mlađe i malo starije. Kancelarija za mlade, kada pomenete u tom kontekstu, je bavi se mladima, po zakonu o mladima, to je od 15 do 30 godina. Na selu se mladi čak i do 40 godina. Da. Tako da, opravdano, opravdano. Pa da, u selima nema mnogo, mada da vam kažem nešto, pričali ste, Dimitri, ostao u svom gradu, ja mislim da svi mi
volimo mesto, bar ljude koje ja poznajem, vole mesto odakle su, gde su rođeni, odakle dolaze. I mislim da je svima negde, da bi svi pate za tim da se vrate tu, da rade, da žive lepo, da funkcionišu. Nekada je neki posao moguć kada se školujemo u nekom drugom mestu, imamo bolje uslove, ali svi mi volimo svoj grad. Da, veliki grad, velike mogućnosti, ali ipak u poslednjih godina dosta mladog sveta se vraća u gradove u kojima su rođeni na veliku radost svih nas, je li tako? Hoćemo da najavimo vikend koji čeka naše mlade sugrađane? Da, možemo, naravno. Marija je pomenula da smo danas otprilike ozvaničili skate park sa završetkom svih tih finih radova, uz par još sitnica koje će se do vikenda završiti, kako bi onda za vikend u stvari imali priliku da pozovemo sve skejtere iz Srbije. Znači, skateboarding, ajde kažemo, nije popularan koliko i košarka i fudbal, tako da jedna stvar koja je dobra tu jeste što smo svi mi u Srbiji povezani zbog toga. Ima nas nekolicina, ali kako smo se dugo godina bavili time, stigli smo da se upoznamo, tako da ja imam drugova iz cele Srbije, iz Novog Sada, Beograda, Šapca, Čačka, Bora i tako sve. I onda ćemo da iskoristimo priliku da ih sve zovnemo konačno u Užice, gde će moći da voze užički skate park. Moram da pomenem da smo se stvarno potrudili da napravimo jedan park koji može da ponudi i ozbiljnim vozačima dobru zabavu, ali može i početnike da uvede u ceo taj svet, tako da imamo elemente ili ti poligone koji su primereni za male uzraste i početke neke, a također imamo, što bi rekli, za neke ozbiljne vratolomije koje će pre svega da izazovu ovacije i stvarno završit će se najbolje što može. Evo, na taj način radimo promociju svog grada, turistički potencijal i turističku ponudu svog grada. To može da preraste u jedan ozbiljan takmičarski festival narednih godina. Dakle. Jesu to vaši planovi? Pa da, ne znam koliko je javnost upoznata, neki su čak mogli i ove godine na RTS-u da vide prenos skateboardinga na olimpijskim igrama. Da. Znači, kao što znamo, Srbija također ima svoje olimpijce. I mi skroz ravnoparno možemo da osnovimo i Skateboard Savez koji je planiran, koliko sam ja načuo. Tako da jednog dana, ja se stvarno nadam da će Užice biti jedna od tački, odnosno mora biti, jeli sad sa skateparkom, jedna od tački takmičenja. Tako da mi ćemo ovdje da iznedrimo naše vozače. Iako to ne bude bio Užičanin, neki vozač srpski će imati priliku da vežba neke elemente, neke trikove koje samo postoje u Užicu trenutno. Stvarno? Da, mogu tako nam pozavideti onda. Tako je, i eto, nadamo se da ćemo jednog dana imati i ozbiljne sportiste i u skateboardingu, a i nekoj drugoj ekstremnoj disciplini. Znači, taj skate park se zove skate park, ali on je pogodan i za rolere, i za BMX bicikle koje su nekog manjeg gabarita, i za u posljednje vreme te trotinete ili kako ih zovu skuteri na engleskom, tako da sve su to srodni sportovi na točkovima koji zahtevaju dosta agilnosti, dobro razvijaju koordinaciju kod mlade dece. I ja moram malo da napomenem, pošto sam istraživao to tokom godina i radio neke infografike na te teme, skateboarding je zanimljivo, procentualno manje ima povreda nego neki popularni sportovi tipa košarke i fudbala. Tu informaciju možete naći na internetu. To su dragocene informacije. Tako je, da. Deluje na prvu loptu da nije tako, ali sa nekim oprezom počinjemo da ulazimo u takvu vrstu aktivnosti, tako da stvarno idemo korak po korak i kad dođemo do nekih ozbiljnih trikova, već dosta više naučimo kako da se sačuvamo od njih i kako da padamo, nego da se povredimo. I ja kad me neko pita u skejtu kako si ti to naučio, ja uvijek kažem prvo sam naučio da padnem, a onda sve ostalo. A onda da ustanete. Tako je, naravno. Dobro. Evo, znate želje je izazov svašta, Marija, ste i probali možda ili ćete doći iskušenje da ne, probate? Ne, evo ja ću u subotu i u nedelju ću da stanem na skejt. Može, dogovoren. Da. Ja ću da joj prvi čas dam. Odlično, i može za ruku, ja ću polako da idem. Naravno, to sve korak po korak. Pa da, to su izazovi koje mladi svet prihvata. Pomenuli ste omladinski klub. Koliko nam znači, koliko je bitan u ovoj svoj priči? Omladinski klub je prostor koji treba da bude prostor koji koriste mladi kao svoju kuću.
kao nešto što... To da bude baza. Baza. Dobro je što je omladinski klub, to nije, to je prostorija od nekih 50 kvadrata. Da. Ali omladinski klub je u gradskom kulturnom centru koji treba da bude baza mladih. Omladinski klub funkcioniše i kao baza nekih udruženja koje funkcionišu, koji će sutra vratiti uslugu mladima tako što ćemo raspisati neki konkurs gde će se prijaviti pa besplatno dobiti neke radionice. Mislim da je saradnja javnog sektora, udruženja i civilnog sektora, odnosno građana, kada kažem, jako bitna, jer to onda dobija pravi smisao. Kada svi sarađujemo i svako ima svoj interes. Da, onda budu uspjeh. Da. Kada pričamo o festivalima, pominjali smo i konkurse koje raspisuje Kancelarija za mlade, odnosno Gradska uprava Užice. Na tom konkursu iznos koji je bio je 1,5 milijuna dinara prošle godine. Mi smo se fokusirali na pandemiju, vakcinaciju, malo priče, širenje svesti i odgovornosti i pričali smo o mladim preduzetnicima. To su bile neke bitne teme o kojima smo želeli da se razgovara i da se radi, odnosno da udruženja sprovode te aktivnosti na projektima. Mislim da na primjer, kada pričamo o festivalima, da u gradu imamo jako malo festivala koji su sadržajem za mlade. Da, kulturni život bi inače trebao da bude bogatiji u svakom gradu. Pa da, kada pričamo o tome, ispominjali smo da eto, ovo udruženje postoji već godinama, kada je reč o skejtu, može da se vidi neki festivali. U svakom slučaju, od januara, krajem januara, raspisuje se novi konkurs. Vidjet ćemo koje ćemo teme staviti, da li će biti nešto opšte ili ćemo smatrati da treba da bude negdje da se fokusiramo na nešto više. Svakako ja pozivam sva udruženja mladih i udruženja za mlade da konkurišu, da probaju i da nađu neki najbolji način da nam daju nešto novo, dobru ideju. Da, možda se izrode neke nove ideje. Tako je. Mlad svet je jako kreativan, ima tu energiju i može da ponese to. Sad zavisi ko predođe do bolje ideje, jel da svakako ima mesta. Dobro, mislim da udruženja mladih tek će biti i udruženja za mlade. Taj iznos od 1,5 milijuna dinara nije malo. Ukoliko bi bilo više udruženja, sutra bi imali, na primjer, neku veću cifru sa kojom bi mogli da pravimo ozbiljnije projekte u gradu koji sprovode upravo oni, mladi. Da, na mladima sve to ste. Da, koliko, kada kažete radionice, koliko one pomognu, mislim i roditelji i oni koji edukuju te mlade, sve prepoznaju i izvuku na najbolje iz dece. Deca su samo po sebi, po prirodi radosnala, onako iskrena, nevina, a neko nije možda otkrio svoj talenat, neko se nije odlučio za neku užu specijalizaciju u svom životu, pripremu za neko dalje obrazovanje i školovanje. Koliko je to dobro da se animirate mladi svet od početka, da imaju neke svoje dobre navike? To su neke veštine koje se steknu mimo škole ili u kući ili tako u tom. Deca najbolje funkcionišu kada su u svom okruženju sa drugom decom. Mislim da je pristup na tim radionicama treba da bude takav da je to sve igra. Da je to sve igra. Pa znate, sad kažu srednjoškolci, dobro, to su ozbiljni ljudi. Jesu, ali ja sam bila u Španiji, bila sam u Poljskoj na nekim radionicama gde sam se osjećala kao da sam u skupom vrtiću. Ali sam dosta više naučila nego da smo imali neko propitivanje, pa da nešto moramo, da je nešto sada... To je neka zona komfora. Treba deca da izlaze iz zone komfora. Svi mi moramo to da radimo. Ali mislim da je suština da im bude lepo. Da im bude lepo, da provedu neko vreme, da nauče nešto, možda se pronađu u nečemu što do sada nisu znali da vole. Što više mogućnosti, to su veće šanse da sutra rade nešto što vole, što je u stvari najbolje na svetu kada radite nešto što volite. Upravo ste rekli kroz igru. Kroz igru i zabavu možda mogu najviše da naučim. Znate, kažu, engleski uče tako, igraju se na neke posebne metode i načine. Evo kad sedite u klupi i slušate 45 minuta profesoricu engleskog jezika i počinjete maltene od početka. Tako da prosto imaju, deca su sasvim drugačije prirode nego odrasli, da, sama po sebi. Tako da igra i zabava može da bude previše edukativna, čak više nego da bude prava škola.
Mislim da je dobro da prvenstveno imaju besplatan sadržaj koji da mogu da provedu vreme, da nešto nauče i da im bude lepo i što je najbitnije da se druže. Da nauče da funkcioniš u grupi, ali dobro, oni idu u školu, idu. Malo nas je pogodila cijela ova priča u zadnjih već dve godine. U tom COVID sistemu i izgubili smo negdje. Tako da nam fali malo festivala, fali nam malo druženja svima, ne samo njima. Koliko je bitno podrška roditelja? Da ne budu sad toliko bolesno ambiciozni, da bukvalno decu provuku kroz sve sfere, da ih upisuju na previše sportova, previše radionica, ali negdje umereno koliko oni mogu da izdrže. Što se tiče toga, mogu samo da pričam sa aspekta roditelja, jer ja sam majka jedne devojčice. To sam baš pričala pre neki dan, da ne znam gde je granica kad se pronađe dete, kada ne. Aha. Ja radim dosta i sa srednjoškolcima i vidim da podrška roditelja, kada su oni u pitanju da putuju, da negdje idemo na neke projekte, da je podrška ne izostaje. Redko kada. Da imaju sluha, da žele da njihova deca vide, što više nauče. Pritom je jako bitno da roditelji imaju poverenja u ono što radi Kancelarija za mlade, jer to jeste gradska uprava, grad Užice, i to je, da kažemo, ozbiljna institucija koja funkcioniše i sarađuje sa ministarstvima, na nivou drugih država, sa drugim gradovima, tako da to je jako bitno. Recimo, evo, planovi za sljedeći početak nove godine, je li tako? To će uskoro, ovo već računamo kao kraj godine, kraj novembra. Kakvi su vaši planovi? Pa u planu je prvenstveno, hteli smo da napravimo besplatnu školu skejta. Međutim, kako je kasnije raspisan konkurs, kasno smo i završili radove, sada je već dosta hladno i nisu uslovi dobri za to, tako da na proleće planiramo da napravimo besplatnu školu koju će trajati nekih mjesec, dva, vidjet ćemo i to ćemo objaviti. Dimitrije je zadužen za to? Tako je. Dobro. Glavni i odgovorni. U planu je da napravimo dosta radionica zabavnog i edukativnog karaktera za decu od predškolskog do odraslih ljudi koji imaju do 30 godina, gde mogu nešto da nauče i da rade na sebi. Raspisat ćemo i taj konkurs. Ne znamo, imamo novi konkurs koji izlazi od Ministarstva omladine i sporta, planiramo i tu da konkurišemo sa nekom novom pričom, da li će to biti neki teren, da li će biti neke radionice za mlade preduzetnike, odnosno consulting, koji bi bio dobar. Vidjet ćemo, tako da prvi put možda posle dugo godina imamo i neki budžet u Kancelariji za mlade koji je namenjen za te aktivnosti i to mi je baš drago. Iskoristit ćete najbolji mogući način, a svakako godinu početi aktivno. Tako je, tako je. Spremni za obuke, edukacije. Naravno, s radošću. S ljubavlju, ili tako, s radošću. Dobro, koliko je potrebno da budemo spremni, evo recimo, za ljude bio koje dobi 20, 30 godina, 10, bito je da imaju želju, volju i hrabrost, koliko treba da dođemo, na koliko časova? Koliko smo sigurni da ćemo biti spremni i sposobni? Da, pa dobro, naravno da to zavisi od uzrasta, tako na prvom mjestu. Opet zavisi to, ta osoba, bila ona stara ili mlada, koju želju ima da to, da se time bavi, jel tako? Ja sam inače instruktor snowboarda, radim na Kopaoniku i imam prilike da se susrećem sa gomile ljudi i opet raznih uzrasta koji žele da nauče da voze snowboard, koji je prirodna, znači, da kažemo, sličan je kao skateboard, jel tako? Sve su to sportovi na daskama. Ono što mogu da kažem sigurno jeste da je volja presudna i da ona može sigurno da sruši tu granicu koje godine mogu da negde zadaju. Dobro, čovjek je mlad dok je živ. Tako je, i dok god se interesuje za određene stvari. Da. Za decu to dosta brže ide. Znači, već posle nekih, da kažemo, 5 do 10 časova, oni imaju dobru podlogu da znaju u šta treba da ulažu dalje, na šta treba da obrate pažnju, i jednostavno postave neke smernice gdje će oni kroz pravilno kontrolisanje skateboarda da pre svega uživaju.
kada budu vidjeli da pravilno neke stvari rade, tada zabava postaje sve veća i veća i jednostavno to je nešto što eksponencijalno raste. Možemo da kažemo da eto, neki ljudi, ja sam imao učenike na bordu, verujte, po 50 i plus godina. I oni su uspjeli da spuste stazu od početka do kraja, posle nekih 6-7 časa. Deca će to da urade za 5, neko malo stariji možda za 10-15, ali eto, to je super period za neku dobru podlogu. Evo, Marija, za kraj razgovora, prosto koliko imate volontera, koliko su ljudi, mladi ljudi zainteresovani da sarađuju sa vama i koliko je zapravo, eto, koliko oni učestvuju u svim vašim aktivnostima i na neki način ispitate li vi javno mnjenje? Imate li te povratne informacije? Što je, uvijek kažem, dvosmjerna komunikacija je zaista, možemo reći, najbitnije od svega. Pa da čujete šta to nedostaje ljudima, šta bi to moglo da se menja na njihovu inicijativu, na njihove predloge, ta saradnja sa mladim svetom. Postoji i savjet za mlade koji je sačinjen od ljudi koji, gde ima mladi, gde ima ljudi koji rade sa mladima. Postoje lokalni akcijni planovi, odnosno strateški dokumenti koji se donose, ove godine ćemo usvojiti jedan za naredni period od 4 godine. I upravo je to ono gde smo radili ispitivanje javnog mnjenja, šta oni smatraju, šta mladi misle, kako to funkcioniše. Ono što sam htjela da napomenem, samo da ne zaboravim, da sve radionice koje budu organizovane u narednom periodu bit će javnost obaveštena, pisat će za koji je uzrast su te radionice i ostavit ćemo kontakt telefona na koji oni mogu da se jave i da prijave svoje dete da učestvuje u toj radionici. Da se vratimo, izvinjam se. Da, na to javno mnjenje. Tako je. Jako je bitno zato što... Poslušati ljude. Šta im to poslušati mlade. Da. Poslušati mlade. To su mladi ljudi. Oni dosta toga znaju možda bolje i od nas. Ja sam pročitala skoro, sam gledala, kaže, kad smo bili mali, mislili smo da stari znaju šta rade. da, ali sad nekad mi učimo od njih, vrlo često. Da. Tako da treba ih slušati, treba pomiriti generacijski sve te i tako ćemo najbolje funkcionisati. Vama hvala što ste odvojili vreme, ceo dan ste aktivni, evo od 11 časova pa do večeras. Puno sreće u radu i sa novim informacijama vidimo se naravno u studiju, negde na terenu. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Hvala vam. I to bi bilo sve za današnje druženje. Mi se vidimo sutra u 18 časova. Želim vam prijatno veče i svu sreću ovoga sveta. Puno zdravlja uz Televiziju 5.